Zdravo osmaci, moje ime je Dejan Bošković i ja sam nastavnik biologije u osnovnoj školi Ivo Andrić i danas ću vam održati jedan poseban čas o zdravlju. U tome će mi pomoći jedna pesma za koju verujem da vam se jako dopala. Pa da počnemo. Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle? Koja li je tajna? Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle? Koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim da u pitanju je duboka hidratacija. Hidratacija koju pominje Konstrakta je pojam koji se koristi i u hemiji i u biologiji. U hemiji se koristi za hemijske reakcije sa vodom, a u biologiji se koristi kao pojam koji nam govori o tome da je potrebno sve vreme piti vodu. To je važno zato što je voda esencijalna, osnovna supstanca za nas. Ona je i gradivna supstanca, ali takođe i supstanca koja učestvuje u raznovrsnim procesima u telu. Ja sam ovde naveo samo nekoliko. Mi moramo da znamo da gubimo vodu svakog trenutka i to kroz procese koje obavljamo. Tu je svakako izlučivanje, odnosno uriniranje, ali takođe pod izlučivanjem podrazumevamo i znojenje, posebno kada je toplo vreme, kao što nam sada predstoji, i kada izdišemo, mi svakako izdišemo i vodenu paru. Taj gubitak nadoknađujemo upravo putem hidratacije, ali takođe i kroz hranu. Što se same hidratacije tiče, potrebno je da znamo da lekari preporučuju da u organizam svakog dana unosimo makar 2 litre vode, što znači da svako malo treba da pijemo vodu, a i trebalo bi još i da znamo da kada organizam izgubi više tečnosti nego što je dobro, to se onda naziva dehidratacija. Ona je jako opasna za nas i već pri vrlo malom gubitku tečnosti, odnosno vrlo malom procentu izgubljene tečnosti, mi osjećamo određene posledice. Kažu da na koži i kosi se jasno vidi sve. Recimo tamni kolotovi oko očiju ukazuju na probleme s jetrom. Fleke oko usana, možda uvećana slezina nije dobra, nije lepa. Definitivno ne bi trebalo da imamo probleme sa jetrom, jer je jetra veoma značajan organ. Mi smo ga učili kao jedan od organa koji učestvuje u procesu varenja. Naime, jetra stvara žuč, a žuč ima ulogu da razbija masne kapi i na taj način omogući efikasnije delovanje enzima za varenje. Međutim, pored te uloge, jetra obavlja još mnogo veoma važnih uloga u našem telu. Jedna od tih uloga je svakako i detoksikacija organizma, odnosno možemo reći da jetra neutrališe otrove koji se u organizmu nakupljaju. Jedna organela koja je veoma značajna za ovu delatnost jetre jeste zapravo glatki endoplazmatični retikulum ili glatka endoplazmatična mreža, jer ona pored svoje uloge da stvara masti ima takođe upravo i ulogu u neutralizaciji otrova. Ta organela u ćelijama kod embriona, odnosno fetusa, još uvek nije dovoljno razvijena u njenim, jetrenim ćelijama i mi znamo da embrion ili fetus preko posteljice, odnosno pupčane vrpce, što vidite na ovoj donjoj slici, dobija od majke korisne supstance. Međutim, kroz tu krv koja dolazi kroz pupčanu vrpcu, osim
korisnih supstanci mogu da se donesu i neke štetne supstance, pa zato beba može da trpi određene posledice ukoliko, recimo, na primer, majka pije neke veoma jake lekove, jer ćelije, kao što rekao, kod bebe u jetri nisu baš sposobne da te lekove na najbolji način procesuiraju, odnosno nisu u mogućnosti da izvrše potpunu detoksikaciju. Iz tog razloga trudnice piju lekove samo onda kada im lekari to kažu. Eto, to je jedna zanimljivost u vezi sa tim zašto trudnice ne smeju piti lekove, ali ono što je, dakle, što bih voleo da znamo jeste da jetra svakako neutrališe otrove i ono što preostane od lekova kada ih pijemo i kada oni deluju na ćelije gde treba da deluju. Na ovoj gornjoj slici vidite gde se tačno jetra nalazi u našem telu, odnosno koji je njen položaj. Takođe je Konstrakta pomenula i slezinu. Slezina je deo jednog drugog sistema, to je limfni sistem. Ovde na slici vidite kako su raspoređeni limfni sudovi, a oni svi imaju ulogu da vrše takozvanu drenažu organizma, odnosno da svu tečnost koja se izliva iz krvi u okolna tkiva i ćelije, da prosto je pokupe i da je vrate u krvotok. Na taj način višak tečnosti neće ostati u tkivima, što za nas može da bude prilično loše, jer će se poremetiti homeostaza. Još jedna uloga limfnog sistema je svakako da štiti telo od bolesti, zato što u limfi se osim krvne plazme nalaze i bela krvna zrnca, odnosno leukociti, koji opet stvaraju antitela za borbu protiv bolesti. Limfnom sistemu pripadaju i čvorići, kojih recimo imamo u preponama i pod pazuhom, a tu su i svakako limfne žlezde krajnici. Limfni organ veličine pesnice bi svakako bila slezina. Slezina ima ulogu da razgrađuje dotrajala crvena krvna zrnca ili eritrocite i ima svakako ulogu u stvaranju novih leukocita. Ono što bih obratio pažnju jeste da u Konstraktinoj pesmi ona kaže kako uvećana slezina ima simptom nekakve mrljice ili flekice oko usana. Zapravo, uvećana slezina je simptom sama po sebi, odnosno splenomegalija je simptom da neka druga bolest postoji u telu, tako da ne možemo baš pričati o simptomu simptoma. Dakle, jako je teško povezati povećanu slezinu sa simptomom koji Konstrakta navodi, kao što je jako teško povezati i probleme sa jetrom, sa crnim kolutovima oko očiju. Ili će biti da je pevačica pogrešila u ovom slučaju, ili što je izvesnije, da nas dezinformiše. I to radi sa tom namerom da se mi vrlo često informišemo sa interneta, bez kritičkog rasuđivanja ko piše te sajtove kojima mi bespogovorno verujemo i da li ti sajtovi zaista su merodavni da nam odrede dijagnozu. Ipak u ovakvim slučajevima, ako su ovako važni organi u pitanju kao što su jetra i slezina, sva je prilika da se pre moramo konsultovati kod lekara nego što ćemo potražiti pomoć na internetu. Ono što nam umetnica poručuje jeste da moramo imati kritički stav. Velika je sreća što postoji autonomni nervni sistem. Ne moram kontrolisati otkucaje srca, srce kuca, srce samo kuca. Ne mora bolje, srce samo kuca, dajem poverenje, neka samo kuca, dajem poverenje, neka kuca, neka dišem, Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja.
Autonomni nervni sistem, sva je sreća da postoji. Mi znamo da u ljudskom telu postoji centralni, periferni i autonomni nervni sistem. Autonomni nervni sistem sačinjavaju simpatikus, kojeg vidimo ovde odmah uz kičmenu moždinu, i parasimpatikus, koji je takođe u vidu ganglija raspoređen u našim unutrašnjim organima. Prvo da vidimo na koji način deluju ova dva sistema. Recimo, kada smo uplašeni ili kada obavljamo neki teži fizički napor, recimo kada nas nastavnik prozove da odgovaramo, što je verovatno i jedno i drugo, i uplašeni smo i fizički napor, onda će se uključiti simpatikus. Simpatikus je nervni sistem koji pojačava rad ili ubrzava, kako želite, sve one organe koji nam troše energiju. Kada radi simpatikus, počet će srce brže da kuca, ubrzanije ćemo početi da dišemo, mozak i mišići će pojačati svoj rad. Setite se samo u kakvom ste stanju kada, recimo, vas nastavnik prozove da odgovarate, tim pre ako, recimo, niste prethodno naučili lekciju. Što se tiče parasimpatikusa, on je zapravo suprotan u odnosu na simpatikus. On se uključuje onda kada, recimo, odemo na neku proslavu, recimo neki rođendan, i jako fino se najedemo. Posebno se to, recimo, dešava na slavama kada jedemo pa predjelo, pa neku rusku salaticu, pa pečenje, pa razne druge poslastice koje volimo i na kraju dođu kolači. Sigurno vam se desilo da nakon tako obilne gozbe vam se najradije spava. To je zato što parasimpatikus nam ubrzava, odnosno pojačava rad onih organa koji treba da uštede energiju, a to su organi za varenje. Hranu treba svariti i pretvoriti je tako da bude dostupna svim ćelijama kako bi od nje mogle da dobiju energiju. Parasimpatikus takođe usporava rad onih organa koji nam tada nisu potrebni i koji bi nam potrošili energiju. To znači da usporava rad srca, usporava rad pluća, mišići i mozak sada već manje relaksiranije rade. Dakle, simpatikus i parasimpatikus su delovi nervnog sistema, autonomnog nervnog sistema, koji rade antagonistički, odnosno suprotstavljeno. Kada se jedan uključi, drugi se isključuje. U oba slučaja, i u slučaju simpatikusa i parasimpatikusa, pomenuo sam srce, što je učinila i konstrakta, i to je zaista tačno. Dakle, ne moramo da kontrolišemo rad srca, autonomni nervni sistem to čini za nas. Međutim, srce radi i zahvaljujući centralnom nervnom sistemu, naime, centar za refleksnu radnju otkucaja srca nalazi se u produženoj moždini, tako da zapravo na srce deluje i više tih nervnih sistema, ali takođe i hormoni deluju na rad srca. Ono što konstrakta kaže jeste da daje poverenje da će srce da kuca i videli smo u prethodnoj strofi da je ona zapravo poverovala novinskim naslovima koji su čudni, koji nisu pouzdani, a sada daje poverenje na neviđeno. Zapravo, umetnica u ovom slučaju možda želi da kaže da mi idemo iz krajnosti u krajnost. Sa jedne strane, verujemo internetu i sve ono što u njemu piše, a sa druge strane, vrlo smo komotni i neodgovorni prema sopstvenom zdravlju, jer prosto verujemo da će nas nešto već sačuvati, bez obzira da li vodili računa ili ne, pa tako, recimo, mi verujemo i dajemo poverenje da će nam srce kucati ma šta god mi činili, koliko god odgovorni ili neodgovorni bili, a takođe može da se desi i da je umetnica možda mislila i na to da srce
kada kuca, ono kuca, jel? I ukoliko zataji sa svojim radom, mi to nećemo baš videti kroz simptome na našoj koži ili kosi, ali i zato nas neće toliko ni zanimati. Sve je podređeno lepoti, poručuje Konstrakta, pa će nas tako zanimati samo one bolesti koje ostavljaju neki trag na našoj koži i na taj način nam kvare našu lepotu. Umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Mora. Hajde malo i da obratimo pažnju i na performans, a ne samo na pesmu. I prepoznatljiv znak koji čini mi se usvojila cela Evropa, možda i svet, kako nas Konstrakta pozdravlja i ono što radi na sceni jeste da pere ruke. Deo koji se odnosi na ličnu higijenu je zapravo samo deo onoga što treba da prihvatimo kao zdrave stilove života. Takođe, jedan od veoma važnih delova zdravlja je svakako i zdrav san, nešto što često zanemarujemo, a za uzrast osnovne škole 8 sati sna je svakako nešto što se preporučuje. Ovde je grafik REM i NREM faze sna, odnosno faze kada sanjamo i kada ne sanjamo. Takođe, veoma važna i bitna je i zdrava ishrana. Ovde vidite piramidu ishrane, a mi znamo da ishrana mora biti ravnomerna, što znači da jedemo redovno, da bude uravnotežena, jedemo ni manje ni više od onoga što nam je potrebno i raznovrsna. Tu nije kraj, zato što obavezan deo zdravlja su i svakako fizičke aktivnosti. Niko ne kaže da moramo da treniramo neki sport, sportom možemo da se bavimo i rekreativno. Zdravi stilovi života podrazumevaju i nepraktikovanje, nikako uzimanje psihoaktivnih supstanci i svih ostalih koje stvaraju bolesti zavisnosti. Dakle, pušenje, cigarete i alkohol i droga svakako su nešto što treba izbegavati, a treba izbegavati i energetska pića. I naravno da moramo da razmišljamo i o reproduktivnom zdravlju, a to podrazumeva određene mere kontracepcije. Takođe, najbolje je koristiti i meru kontracepcije koja je ujedno i prevencija protiv polnih i polno prenosivih bolesti, a to je kondom. Dakle, sve ovo će nam sačuvati telo. Corpore sano, corpo si sano. I šta ćemo sad? Mens in firma i corpore sano. Animus tristis in corpore sano. Mens desperata in corpore sano. Mens conterita in corpore sano. I šta ćemo sad? I zaista, šta ćemo sad? Sve ono što ste čuli na latinskom na kraju same pesme zapravo govori o tome da telo može biti zdravo, ali to ne znači ujedno da će biti i psiha. Mi možemo imati razna loša stanja, da budemo preplašeni, da budemo hipohondrični, da budemo opsednuti nekim lošim stvarima u životu i to svakako utiče na kvalitet zdravlja. Sve ono što sam vam rekao za fizičko zdravlje stoji, ali takođe stoji da je veoma važno povesti računa i o psihičkom, odnosno duhovnom zdravlju. Zato nam umetnica na neki način daje i rešenje, a to je da se okrenemo lepim stvarima u životu, kao što je umetnost, da se okrenemo
knjigama, da se okrenemo druženju sa drugarima, da izlazimo što više napolje. U redu je koristiti tehnologije, ali to svakako treba biti umereno, slušati kvalitetnu muziku, izbegavati one sadržaje koji su loši što na televiziji, što na internetu i svakako ono što je veoma važno, jednako važno kao i sve što sam napomenuo, jeste da učimo. Zato što videli smo, nadam se i kroz ovo predavanje, da znanje itekako može da nas spasi, da ne verujemo sajtovima koje pišu ljudi koji su nestručni, koji žele da nam prodaju neki proizvod bez pokrića, a u cilju toga da navodno sačuvamo svoju lepotu i zdravlje i svakako da se dobro informišemo o svemu, kako možemo da sačuvamo svoje zdravlje jednako tela kao i duha. Nadam se da vam se ovo predavanje dopalo i da će nam i Konstrakta, ali i ovaj čas pomoći da na zdravlje možda gledamo i nekim drugačijim očima. Vidimo se nekom drugom prilikom.